Dosta mi je ovoga, moram nešto da smislim. Ko je to? Ja, šefe. Da li vas prekidam? Da, pokušavam da razmislim. Da razmislite? O čemu? Pogodi. A, da, znam. Kako da postanete sultan umjesto sultana? Tako je, bravo, Adulafalate. Ej! Šta? To je laž, čista glupost, besmislica. Šta se to događa dole? Ne mogu da razmišljam uz buku. Ej, vi tamo, prestanite. Otrovne glasine, prazne priče. Užasno, niko me ne sluša. Idem da tog stražara naučim pameti. Ali to nije istina. Šta se to ovdje događa? Govori. Ovaj čovjek tvrdi da su me prijatelji na položajima doveli na ovaj posao. Imaš uticajne prijatelje? Pa da, zapovednik straže je moj rođak, dao sam mu nekoliko novčića. Da, ali to nije razlog, nisam zato dobio posao. Pitajte mog strica, šefa osoblja. Šta vi radite ovdje i ko ste vi? Odakle dolazite? Ja sam Tračko, ja sam Skandal Majstor. Skandal Majstor? Dođite. A šta je sa mnom? Ne verujete, valjda u te gluposti. Odvedite ga u zatvor. U zatvor? Zašto? Šta je skrivio moj zet? Ti si mu zet? Pa, jesam. Hajde, ne brini, neće ti biti loše u zatvoru. Tvoj rođak, tamničar, će brinuti o tebi. Kako ste saznali da je taj stražar dobio posao preko veze? Imam posebno čulo. Njušim skandale. Pomirišem i osetim ih. Mogao bih da vam budem od koristi. Meni? Skandal je odličan način da se rešite onoga ko vam smeta. To ste vi rekli. Da li se sećate onog bogataša koji je živeo u dvorcu od zlata, srebra i slonovače? Kada sam objavio njegove malverzacije, uslovi života su mu se naglo promenili. Ali Kapun, koji se obogatio prodajući loše leteće čilive, kada sam to objavio, morao je da pobegne iz palate na jednom od svojih čiliba. Srećom, uspeo je da spase živu glavu. Dobro, dobro. Kakve to veze ima sa mnom? Zar vi ne biste želeli da se rešite šefa države i postanete šef države umjesto šefa države? Nije mi palo na pamet, ali kada ste već pomenuli, zašto da ne? 300.000 dinara ako uspem. 290.000 i 25 godina ako ne uspete. 20 godina. Dobro. Dogovoreno. Sada moram da pomirišem sultana. Dođite. Ako ništa ne nanjušim, naš ugovor se poništava. Skandala. Trebalo je da znam. Momak je čist. Pa, zdravo, i ne ljutite se. Ej, stanite. Sa svojim iskustvom mogli biste da izmislite skandal. Da ga izmislim? To nije pošteno. Skandal ili zatvor, odlučite sami. Da, veoma ste ubedljivi.
Znači, pristajete? Pristajem, ali ne garantujem da će uspeti. Kako ćemo da postupimo? Volim tradicionalne tehnike. Da li imate neke tračarske novine? Novine! Kupite novine! Najnovije izdanje! Dajte mi novine! Najnovije otkriće potresa Presto, tajna koju je sultan skrivao godinama! Romansa sa dramatičnim krajem, dete prodato trgovcu robljem. Sultan priznaje da je dete njegovo, prodao sam ga za 12 dinara. 12 dinara, bagatela. Dečak koji je trebalo da nasledi Presto živi u bedi. Odlično. Grad bruji o tome. Sultan mora da se povuče. Da, i najzad ću postati sultan umjesto sultana. Dugujete mi 290.000 dinara i ne brinite da će neko saznati. Ja pazim na svoj ugled. Pustite me, hoću da vidim sultana. Kakva je to buka? Hoću da vidim sultana! Zašto hoćeš da ga vidiš? Zato što je on moj tata! Šta? Moj tata! Baš tako! Ja sam sultanov nepriznati sin i želim da na prestolu zauzmem svoje mesto pored njega! Ali... Laže, ja sam sultanov nepriznati sin! Šališ se! Ja sam sultanov nepriznati sin! Tatina straža će te izbaciti odavde. Dosta galame, probudit ćete tatu. Ja sam naslednica prestola. Sultan je moj tata. Ne, nego moj. Ni govora moje. Gde je tata? Moram odmah da ga vidim. Adula Falate, i ti. Kako to mislite, i ti? Ja sam jedan i jedini sultanov nepriznati sin. Ti si nepriznati sin, ti? Da, baš ja. Nikome nisam otkrio tu tajnu, pa čak ni vama. Tata, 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 on je moj tata. Ne, nego moj. Moje. Moje, tata. Moj. Moj. Tata. O, kakva je to buka. Kometa, moj kraljevski san. Šta je to? Tata! Tata! O, dragulju istoka. Zašto to viču, dobri iznogude? Pa, nasmejaćete se. Svi tvrde da su nepriznata deca. Imaju neverovatnu maštu. Šta? Nepriznata deca u mom sultanatu? To je skandal. To je nedopustivo. Ne želim takve skandale ovde. Usvojit ću ih sve. Ura! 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 Sada reci dečici da budu malo tiša. Tatica ide da odrema. Ali... Ura za tatu! Ura! Srećan završetak priče o napuštenoj deci. Naš sultan ih je sve usvojio. Naš sultan ima dobro srce. Dobro srce i veliko osjećanje odgovornosti. Deca su zaista slatka. Po jedno za svaki dan. Sultan do sada nije imao naslednika. A sada, zahvaljujući vama, ja sam tek 367. po redu. Bojim se da će ovo uticati na moj ugled. Vaš ugled? Vi ste šarlatan, eto šta ste! Ali ja zaista imam posebno čulo. Ne verujem ni u kakvo čulo. Straža? U zatvor s njim. Ali... On ne veruje u moju sposobnost. E pa pokazat ću ja njemu. Veliki skandal u zatvoru. Veliki vezir Iznogud je umešan u aferu. Iznogudova nepriznata deca. Veliki vezir ih je zatvorio da bi sakrio bruku. Deca su preživjela zahvaljujući drugim zatvorenicima. Unutra. Aha, evo tatice.
Ali... Pa, tatice, srećan si što nas vidiš, a? Da li sad verujete u moje čulo? Tračko, polako, nemojte da prenagljujete. Nećete valjda da povredite taticu, zar ne? Zašto da ne? Prestanite! Šta to rade unutra? Baš nas briga. To je porodična stvar.